Sljedeće nedelje u crkvi započinjemo novi period zajedničke molitve i posta. Na kraju ove poruke ćemo se podsjetiti te informacije još jednom, ali pre početka ovog perioda posta, kao što apostol Petar u njegovoj drugoj poslanici 1. glava 13. stih kaže vernicima, smatram da je ispravno da vas podsjećanjem podstičem, tako i ja večeras želim da vas podsjećanjem podstaknem i da vas još jednom podsjetim o važnosti molitve. O tome koliko je važno da se molimo ispravno ako želimo da Bog usliši naše molitve. Ja sam siguran da ste svi vi ovdje uvereni da Bog sluša molitve. Amin? Ali da li Bog uslišava svaku našu molitvu? Kada se molimo Bogu, očekujemo da On usliši našu molitvu. Je li tako? Zato se i molimo. Bogu je drago kada mu pristupimo u molitvi. On jedva čeka da komunicira sa nama kroz molitvu. Da li vi, kada počnete da se molite, očekujete da Bog usliši vašu molitvu? Verujem da očekujete. Da li postoji određeni način koji je Bogu ugodan kako treba da se molimo da bi Bog uslišio našu molitvu? U Matejevom evanđelju u 21. glavi imamo jedan divan stih, to je 22. stih, gde Božja reč kaže ovako. I sve što zatražite u molitvi dobit ćete ako budete verovali. Iz ovog stiha vidimo da je vera uslov da bi Bog uslišio našu molitvu. Međutim, nije važno samo da verujemo da Bog može da učini. Treba da budemo sigurni da li to Bog želi da učini. Da li je to što tražimo u skladu sa njegovom voljom. Također čitamo da će nam Bog dati sve što zatražimo. Ovo zvuči divno. Ovdje nam je potrebna mudrost. Tačno je da Bog može da nam da sve što zatražimo. Verujem da se slažete sa tim. Zašto? Pa On je svemogući Bog. On zaista može da učini sve. Ali, zašto naše iskustvo govori da nam Bog ne daje sve što zatražimo? Verovatno ste čuli jednu ljudsku formulaciju koja kaže Bog na molitve odgovara sa da, ne ili čekaj. Ova formulacija ne postoji doslovno u Bibliji, ali se zasnova na božanskim principima, na biblijskim principima. I ovo je tačno. Kada si uznemiren, ako se pomoliš Bogu, daće ti odmah mir koji prevazilazi tvoj um i razum. Verujem da ste ovo iskusili nekada u životu. Znači, odgovor je odmah da. Gospode, treba mi mir. Kada se moliš da postaneš milioner preko noći, odgovor je ne. Apostol Pavle se 3 puta molio da mu Bog ukloni trn u telu, ali odgovor je bio ne. Gospod mu kaže, čitamo u drugoj poslanici Korinčanima 12.9, dosta ti je moja milost, jer sila se usavršava slabošću. Ako imaš 16 godina i moliš se da ti Bog da suprugu, sada, odgovor je čekaj. Trenutni odgovor je ne, ali ne sada, nego u pravo vreme. Dakle, ti se moliš, ali Gospod kaže čekaj. Ima vreme. Potrebna nam je mudrost i mnogo dublje poznavanje Božjeg karaktera, njegovih zakona, principa i njegove volje kako bi znali kako da se molimo i kako da prihvatimo odgovor na našu molitvu. Ali da pogledamo pre svega, i to je naša prva tačka za večeras, kakve molitve Bog ne uslišava. Zato što Sveto pismo govori o tome. U Jakovljevoj poslanici 4. glavi 2. i 3. stiha čitamo. Gospod kaže, nemate jer ne molite. Molite, ali ne dobijate jer iz rđavih pobuda molite da biste to pročerdali u svojim nasladama. Neke stvari ne dobijamo jer nismo ih ni tražili od Boga. Možda u sebi imamo neku želju,
ali možda nismo se umirili pred Bogom i sa ozbiljnošću u veri nismo tražili, pa zato i nismo dobili. Nije isto samo nešto želeti u duši. Treba stati pred Bogom i sa jednom ozbiljnošću u veri tražiti. Možda ne dobijamo zato što nismo ni tražili. Drugi razlog zašto nam Bog ne daje određene stvari su naši pogrešni motivi. Pročitali smo. Bog nam ne daje zato što ne tražimo Božje dobro, nego svoje sebično. I želimo da iskoristimo Boga za svoje grešne želje. I Bog ne odgovara na takve naše molitve. Često nam Bog ne da zato što nas štiti od samih sebe. Čuva nas da se ne upropastimo. Pročitat ćemo nadalje u Svetom pismu da vidimo kakve su to bile molitve koje je Gospod uslišio. A to su bile molitve proroka Ilije. Apostol Jakov u 5. glavi govori o sili molitve i kaže da mnogo može delotvorna molitva pravednika. To je u Jakovljevoj poslanici u 5. glavi 16. stiha. I nadalje u 17. stihu nastavlja i kaže ovo. I ovo je naš centralni stih za večeras. Jakov 5.17. Ilija je bio čovek kao i mi. Svesrdno se pomolio da ne padne kiša i kiša 3,5 godine nije pala na zemlji. Sveto pismo govori da je prorok Ilija bio čovek kao i mi, kaže jedan prevod na srpskom jeziku. Drugi prevod kaže bio je smrtan kao i mi. Dok treći prevod kaže beše čovek podložan slabostima kao i mi. Ovaj običan čovek, kao nas, kao mi, se pomolio i Gospod je zatvorio nebo i posle 3,5 godine se pomolio i Gospod je otvorio nebo. Kako se to Ilija pomolio i zašto je Bog uslišio njegovu molitvu? Evo, hajde zajedno da pogledamo u Svetom pismu i da vidimo šta možemo da naučimo iz Ilijinog molitvenog života. Događaj o suši i kiši je opisan u Starom zavetu u prvoj knjizi o carima, 17. i 18. glavi. Zbog vremena mi nećemo čitati ovaj odeljak, ali ja vas ohrabrujem da to uradite kući. Prva carevima, 17. i 18. glava. Međutim, postoje 2 stiha koja su bitna za nas večeras i to je prva knjiga o carevima, 17. glava, 2. stih koji kaže reč Gospodnja dođe Iliji i 17. glava 5. stih kaže Ilije učini kao što mu je Gospod rekao. Prorok Ilija se molio na osnovu Božje reči. Gospod mu je rekao i on je učinio onako kao što mu je Gospod rekao. Zašto se Ilija u ovom periodu istorije izraelskog naroda nije pomolio da padnu žabe sa neba? To je neko drugi uradio, ako se sećate, Mojsije. Ali on se tada pomolio u skladu sa Božjom voljom, na osnovu Božje reči, zato što je to Gospod tražio od njega. Ilija se molio na osnovu Božjeg obećanja i upozorenja. On je tražio da Bog učini ono što je obećao, jer je sada bio pravi trenutak da kazni svoj narod, da Bog kazni svoj narod za neposlušnost i proslavi svoje ime. Evo šta je Bog obećao i na šta je upozorio svoj narod. Pročitat ćemo ovaj odeljak koji se nalazi u 5. knjizi Mojsijevoj, 11. glavi od 13. do 18. stiha. Možete da pratite tekst zajedno sa mnom ovde. Ako se dakle potpuno pokorite zapovestima koje vam danas dajem, da volite Gospoda svoga Boga i da mu služite svim svojim srcem i svom svojom dušom, slaću na vašu zemlju kišu u pravo vreme i u jesen i u proleće, pa ćeš moći da sakupljaš svoje žito, mlado vino i ulje. I davaću da na tvojim poljima raste trava za tvoja goveda. Tako ćeš jesti i biti sit. Pazite da ne budete zavedeni, pa se okrenete i služite drugim bogovima i klanjate im se. Tada bi Gospod planuo gnevom na vas, zatvorio bi nebo da ne pada kiša, zemlja ne bi davala svoj rod i brzo biste nestali sa dobre zemlje koju vam Gospod daje.
utisnite ove moje reči u svoje srce i svoju dušu. Privežite ih sebi na ruku i nosite ih na čelu kao znak. Ovo je Božje obećanje i Božje upozorenje za njegov narod. Ilija se molio u skladu sa Božjom voljom na osnovu Božje reči. I zato ga je Gospod uslišio. Ako želimo da Bog usliši naše molitve, onda moramo da se molimo na osnovu Božje reči. Naša molitva mora da bude izgovorena u skladu sa njegovom svetom voljom koja nam je otkrivena u Svetom pismu. I pre nego što bilo šta zatražimo od Boga, treba da proverimo da li je to Bogu ugodno. Da li je to u skladu sa Svetim pismom, da li je Bog to negde obećao da će nam dati. Jer može da nam se desi da tražimo i da ne dobijemo. Pa da se pitamo zašto nam Gospod ne daje neke stvari. Moramo da se molimo u skladu sa Svetim pismom i da imamo biblijsku osnovu za ono što tražimo od Boga. Kada budemo bili sigurni da je naša molitva u skladu sa Svetim pismom, biblijski utemeljena, onda treba da se molimo usrdno. I dolazimo do sljedeće tačke. Prorok Ilija se molio usrdno. Čitam u ovom stihu ili svesrdno. Ilija je bio čovjek kao i mi, svesrdno se pomolio da ne padne kiša i kiša 3,5 godine nije pala na zemlji. Jair je usrdno preklinjao Isusa da isceli njegovu kćer i Gospod je iscelio. Ovo je jedan događaj u Novom Zavetu. Judejske starešine su usrdno zamolile Isusa da isceli kapetanovog slugu. Ovo je drugi odeljak koji se nalazi u Lukinom evanđelju u 7. glavi. I Gospod ga je iscelio. Ana se usrdno molila u hramu i Bog joj je dao Samuila. Ovo je jedan starozavetni događaj. Dok je Petar bio u zatvoru, crkva se svesrdno molila Bogu za njega. I ako se sećate, Gospod je uslišio njihove molitve i Petar je na čudesan način bio izbavljen iz zatvora. Pa nisu mogli da veruju da je Bog uslišio njihove molitve. Makedonske crkve usrdno su molile Pavla da uzme njihove darove za braću i sestre. Šta znači usrdno? Usrdnost, braćo i sestre, je stav srca. Površna molitva, reda radi, ili na brzaka, neće biti uslišena. Iako znamo da Gospod često puta odgovara brzo kada se pomolimo. I sa nekoliko reči. Bog očekuje našu punu pažnju. Usrdna molitva je istrajna molitva. Priča o upornoj udovici u Lukinom evanđelju nam govori to. Gospod kaže u Lukinom evanđelju 18. glava 1. stih: onda im ispriča i priču da uvek treba da se mole i da ne posustaju, kaže Gospod. Istrajnost, posvećenost, predanost, sve su to karakteristike usrdnosti. Moliti se usrdno znači moliti se iskreno od srca sa revnošću. Šta još čini molitvu usrdnom? To je želja da se vidi Božja slava. Često se molimo i Bogu ponavljamo: daj Bože, daj Gospode, molimo te Isuse Hriste, haleluja, daj Bože, daj Bože. I Gospod da stane i da kaže: stani, čuo sam. Zašto? Zašto da ti dam to što tražiš? Šta bi odgovorili? Ako želimo da nas Bog usliši, moramo da se molimo Bogu na osnovu njegove reči, da se molimo usrdno i da naš glavni motiv bude da se Bog proslavi. Prorok Ilija se molio da bi se Bog proslavio. Već smo pročitali da je prorok Ilija bio čovek kao i mi. Čitamo u Starom Zavetu da je imao svoje uspone i padove. Ako ste čitali ove događaje, znate kako posle velikog dela on se uplašio. Zašto? Pa je bio čovek kao i mi. U periodu suše između dve uslišene molitve, prvo da ne pada kiša i posle da pada, Bog je učinio još nekoliko čudesnih stvari kroz Ilije, koja su zapisana u prvoj knjizi o carevima, 17. i 18. glavi. Predlažem vam da pročitate ove divne stvari o Iliji, kako je Bog uslišio njegove molitve.
Ovo je bio period kada je u Izraelu vladao car Ahav i njegova žena Jezavelja. Ne zna se koji od njih dvoje bio gori. Tako kaže Sveto pismo. Naneli su veliko zlo Božjem narodu tako što su ga odvukli od pravog Boga i terali ga, bukvalno, da se klanja idolima, da se klanja lažnim bogovima. Nažalost, mnogi su ih poslušali i udaljili su se od Boga. Ilija u jednom trenutku kaže caru Ahavu, kroz drugog proroka, da dovede svoje lažne proroke, Valovih i Ašerinih proroka, to su bili tadašnji bogovi, lažni bogovi, na gori Karmel, da se suoče i da se vidi čiji Bog je pravi Bog. To je bio njegov cilj. I predlažem vam da pročitate ovaj odeljak. Ovo je jedan stvarno moćan i silan odeljak koji govori o Božoj sili. U ovom odeljku imamo još jednu lekciju iz Ilijinog molitvenog života i slušajte kako se Ilija molio na gori Karmil kada se takmičio sa Valovim prorocima i rugao im se. Ovo je bio jedan veliki test čiji je cilj bio da se vidi ko je pravi Bog. Ilija kaže, Bog koji odgovori ognjem, taj je pravi Bog. U prvoj knjizi o carevima, 18. glavi, 36. i 37. stih kaže ovako. Kada je bilo vreme da se prinese žrtva, prorok Ilija priđe žrtveniku i pomoli se. Gospode, Bože Avramov, Isakov i Izraelov, obznani danas da si ti Bog u Izraelu i da sam ja tvoj sluga i da sam sve ovo učinio po tvojoj zapovesti. Usliši me, Gospode, usliši me, da bi ovaj narod znao da si ti Gospod Bog i da ćeš im srce okrenuti k sebi. U ovom odeljku imamo sva tri elementa o kojima govorim večeras. Ja. Obznani, Gospode, da si ti Bog. Usliši me, Gospode, usliši me. To je ta usrdnost, ta želja, ta revnost da se vidi slava Božja. Zašto? Da bi ovaj narod znao da si ti, Gospode, Bog. To ja želim. Braćo i sestre, neka cilj naše molitve bude da se Bog proslavi u svemu što radimo. I ja vas uveravam da će Gospod uslišiti takvu molitvu. Ilija izgovara dve suštinski važne stvari u ovoj molitvi. Obznani, Gospode, da si ti Bog i da sam ovo učinio po tvojoj zapovesti. I evo šta se desilo kada se Ilija tako pomolio. Nastavljamo prva carevima, 18. glava, 38. 39. stih. Tada pade oganj Gospodnji i sažeže žrtvu, drva, kamenove i prašinu, pa čak isuši vodu u jarku. Kada je sav narod to video, popada ničice i povika: Gospod je Bog, Gospod je Bog. Nema dalje. Ovo je čudo nad čudesima. Ovo može samo Bog da uradi. Da padne oganj ni od kuda, poslan od Boga, narod je bio zapanjen kada se ovo čudo desilo. Ilija je bio čovek kao i mi. Pomolio se da Gospod zaustavi kišu i Gospod je uslišio njegovu molitvu. Posle 3,5 godine, u međuvremenu, ovo čudo se desilo, ponovo se pomolio, ali kako je znao da se pomoli posle 3,5 godine? Što se nije pomolio posle 3 godine? Zato što mu je došla Božja reč. I on se pomolio na osnovu Božje reči. Kada se ja i ti molimo na osnovu Božje reči, Bogu je milo da usliši naše molitve. A tada će njegova slava biti vidljiva i drugi ljudi oko nas će reći: Gospod je Bog. Gospod je Bog. Kada pristupamo Bogu da se molimo, mora da nam bude jasno zašto se molimo, braćo i sestre. Zašto nešto tražimo od Boga? Bogu je milo i drago kada se molimo usrdno na osnovu njegove reči. Zašto? Da bi se on proslavio. Bog jedva čeka da usliši takve molitve.
Na nama je da se dobro preispitamo i pripremimo svoje srce i svoje misli pre nego što pristupimo Bogu, da ga molimo i da od njega bilo šta tražimo. Imamo jedno predivno obećanje, Hristovo obećanje u Novom Zavetu. Gospod nas ohrabruje i slušajte ove predivne reči koje on izgovara za sve nas. Zapisane su u Jovanovom evanđelju u 14. glavi od 12. do 14. stiha. Obratite pažnju na Isusovo srce i njegovu želju da nam usliši molitve. Bogu je milo kada mu priđemo da ga molimo, on jedva čeka da mu izlijemo svoje srce, da iznesemo svoje potrebe i kaže nam: istinu vam kažem, ko veruje u mene, činit će dela koje ja činim. Činit će i veća, jer ja odlazim k Ocu. Što god zamolite u moje ime, učinit ću, da se Otac proslavi u Sinu. Ako me nešto zamolite u moje ime, učinit ću. Opet vidimo elemente koje su neophodni u našoj molitvi kao stav u našem srcu da bi nas Gospod uslišio. Što god zatražimo u Božje ime, u Isusovo ime, da bi se Otac proslavio na osnovu Božje reči, Bog jedva čeka da usliši i da ispuni. Cilj naše molitve treba da bude da se Otac proslavi. Ja znam da se mi svakodnevno suočavamo sa donošenjem različitih odluka u životu. Očekujemo, nadamo se, planiramo, radimo, trudimo se. Nekad uspemo, nekad ne uspemo. Neko razmišlja koju školu da upiše. Mada nije ovo sada vreme za upis, prošlo je vreme. Ali doći će nova sezona, nov period u životu kada ćemo morati da odlučimo koji posao da prihvatimo. Da li da ga prihvatimo ili da ga odbijemo. Neki ovde traže bračnog druga ili drugaricu sa kojim će provesti svoj život do kraja života. Kako da znamo koja je prava osoba za nas? Neko se to pita. I još puno toga što se nalazi u našem srcu kao jedna želja. Zašto? Zato što niko od nas ne želi da pogreši. Niko ne želi da donese pogrešnu odluku i ja sam siguran da niko od vas ne želi da se moli uzalud. Da naše molitve ne bi bile uzaludne, opet se vraćamo na našu prvu tačku, moraju da budu u skladu sa Božjom voljom. I Bogu će biti milo da ih on usliši. I zato, braćo i sestre, hajde večeras da preispitamo naš molitveni stav kada pristupimo Bogu. Iskreno pred Bogom. Bog svakako zna. Je li tako? Zašto se molimo i zašto tražimo nešto. On svakako zna. Ali želi da pročisti naše motive, da pročisti naše srce, da se naš i naš stav poravna sa njegovom svetom voljom. I to je još jedan od ciljeva naše molitve. Hajde da se dublje pozabavimo sa svojim molitvenim životom i vidimo da li se molimo na osnovu Božje reči. Razmišljao sam nedavno o tome šta je Božja volja za službu. Čime dete Božje ili hrišćanin treba da se bavi ili da bude aktivan u Carstvu Božjem, a da je to Bogu ugodno. Gospod kaže, idite i propovedajte evanđelje. Znači, nema sumnje da li je to Božja volja. Da li će Gospod uslišiti takvu molitvu? Uslišit će. Zašto? Zato što je u skladu sa Božjom voljom. Da li će nam dati priliku? Sigurno. Da pomažemo siromahe i udovice. Da li je to Božja volja? Pa to je jasno, zapisano. Nema promašaja. Ako ne znate čime da se bavite i na koji način da služite, pronađite stvari koje su jasno zapisane u Božjoj reči. To je otkrivena Božja volja. I pomolite se. I Gospod će dati. Ali ako tražimo stvari koje nisu u skladu sa njegovom voljom, mi uzalud tračimo svoj život. Bog vidi sve, on zna i on nas vidi sa neba i misli, joj, dobro. Ali vidim tvoje srce. Ne,
Ali Gospode, ne, Bog želi da se naš stav, naše srce poravna sa njegovom voljom i onda će on dati u pravo vreme kada dođe vreme za to. I sve to tražimo da se Bog proslavi u Sinu, u našem Gospodu Isusu Hristu. I na samom kraju zaključak ove poruke. Nadam se, verujem, i tako sam se i molio, da vas Gospod ohrabri da se posvetite molitvi, da se dublje pozabavite sa svojim srcem, sa svojim stavovima, da se preispitate iskreno pred Bogom i da molite da Gospod očisti vaše motive i da vam da pravi molitveni stav. I neka ova rečenica bude zaključak večerašnje poruke. Gospod jedva čeka da usliši usrdnu molitvu koja je u skladu sa njegovom voljom i na njegovu slavu. Amin? Amin. Amin. Na samom početku sam spomenuo da ćemo od sljedeće nedelje, 25. januara, započeti jedan period od 21 dan zajedničkog posta i molitve kao crkva. Crkva je to i ranije organizovala i ove godine želimo da nastavimo sa tim. Kao što vidite na ovim slajdevima, molitvene potrebe ili cilj naših molitava svake nedelje će biti usmeren na različitu temu. U prvoj nedelji, vidite, Bog i ja želimo da se molimo, svako od nas da se moli za naš lični odnos sa Bogom, za njegovu zaštitu i za naš duhovni rast. Bog i ja. U drugoj nedelji naš fokus će biti na našu crkvu, na najlepšu crkvu, centar crkvu, i molit ćemo se za našu crkvu, za Božje vodstvo i za zaštitu crkve i da ispunimo Božju misiju i viziju koju nam je Gospod dao u ovome gradu. U trećoj nedelji naš fokus će biti naše porodice ili vaše porodice. Da se molimo za njihov odnos sa Bogom, za Božju zaštitu, zato što želimo da svaki član naše porodice bude dete Božje. Da prihvate Boga i da žive sveti posvećen život. Ako se molimo na osnovu Božje reči, a sve ovo na osnovu Božje reči i sve ovo Bogu milo, da duhovno rastemo, da se naši bliski spasu, da rastemo u zajedništvu. Ako se molimo na osnovu Božje reči i u narednom periodu molimo se revnosno i usrdno, sa ciljem da se Bog proslavi, mi ćemo zajedno vidjeti kako će Bog to učiniti i tako će uslišiti naše molitve. Hajde da se pomolimo svi zajedno. Gospode Isuse Hriste, Oče naš nebeski, hvala ti Bože što nas podsjećaš da ti jedva čekaš da uslišiš molitve koje su usmerene na tebe, na tvoju slavu. Ti, Gospode, želiš da uslišiš naše molitve koje su u skladu sa tvojom svetom voljom i na osnovu tvoje reči. Uči nas da se tako molimo. Gospode, uči nas da se molimo usrdno, revnosno, da ne posustajemo, da istrajavamo u molitvi, da istrajavamo u traženju tvoje volje i da se tvoja slava vidi, da se tvoje sveto ime objavi, Gospode. I sve ovo, Gospode, tražimo kao crkva i kao pojedinci u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin.